Ja pod stare dane moram da naučim da čovjek uvek mora da bude spreman. Mene su praktično sa ulice dovukli da vodim ovaj intervju. Ovo je ulični intervju. Ulični intervju u zatvorenom. Ali dobro, pristao sam jer je povod dobar. Imao sam to zadovoljstvo da čitam novu knjigu Darka Tošeljakovića Uzvišenost dok je još bila u rukopisu. U prilično finalnoj verziji. I uvek je lepo i interesantno videti kada čitate knjigu u rukopisu posle ovako kad je objavljena i mnogo je lepo. Darko, ovo je tvoja prva knjiga za izdavačku kuću Lagunu i ona je naučna fantastika, nedvosmisleno, ali je istovremeno i ono što se kaže glavni tok ili mainstream, što će reći oni koji će ovu knjigu čitati zbog toga što je naučna fantastika i te kako će videti naučnu fantastiku u njoj, a oni koji možda joj nisu toliko vični i ne poznaju je, takođe će im govoriti nešto, moći će da se prepoznaju u njoj, jer je došlo do nekakvog spoja ponekad nespojivih tih kategorija književnosti. I moje prvo pitanje bi zapravo bilo, da li je stvarnost pomogla u tome? Da li mi živimo naučnu fantastiku od dana do dana, pa sada odjednom ti pišeš neki realizam, a ono ispadne naučna fantastika? Da, dobro je pitanje. Praktično odgovor, imam utisak da bilo koga da pitaš, dobio bi sličan ili isti odgovor. To je da je to istina, da stvarnost postaje naučna fantastika ili je već odavno to. Odnosno, više ne možemo, neko je zapravo mudro rekao da naučna fantastika odavno već ne prognozira budućnost, nego zapravo prognozira sadašnjost. Nemoguće je predvideti događaje koji će se sutra desiti, tako da je onda iluzorno baviti se stvarnim predviđanjem nekakvih događaja koji će se desiti za, ne znam, 2 meseca ili 15 godina. Tako da žanr, naučno-fantastični žanr mora da uđe u mainstream, kako si ti definisao, jer jeste sastavni deo naše stvarnosti. Zanimljivo je sa književne tačke gledišta gledano, odnosno kad gledamo publiku, kako publika, kako čitaoci doživljavaju nešto što je naučna fantastika i s druge strane nešto što je mainstream, glavni tok, realizam, kako god hoćeš. Najčešće se neko uvek ježi na te pojmove. Ljudi koji su izrazito okrenuti žanru naučne fantastici često će se namrštiti na nešto što je čist mainstream i obrnuto. Meni je to od uvek smetalo zato što zapravo čitam jedno i drugo i uživam jedno i drugo i uvek mi je namera bila da nekako to spojim tako da svi budu zadovoljni. Ne da bih podišao, možda da bih podišao sebi najviše. Jer to su knjige koje najviše volim da čitam i onda naravno tako nešto želi čovjek i da piše. Drago mi je ako misliš da je uzvišenost uspela da spoji to što ti kažeš ponekad nepomirljive stvari, ali zapravo da li su nepomirljive? Drugi deo tvog pitanja se bavi time, veoma su pomirljive jer dnevnik svakog dana sve više deluje kao naučna fantastika, ali naučna fantastika na koju više niko zapravo ne reaguje čuđenjem. Naučna fantastika koja je izgubila onaj moment začudnosti na koji se decenijama oslanjala. Više ne postoji. Ona je ušla u svakodnevni život, u nekoj meri je verovatno od uvek tu i bila, ali sad već godinama ili možda i decenijima unazad teško je razlučiti razliku, što je samo zapravo dokaz da sadašnjost, stvarnost, svakodnevica sadrži element neobjašnjivog, element iracionalnog, koji je, kada se to prenese u književnost, najlakše opisati kroz žanrovskim elementom, najčešće možda baš naučnom fantastikom ili nekakvim vidom fantastike, da tako kažem. Da li si ovu knjigu počeo da pišeš pre pandemije? Da. Pre pandemije, u stvari, zapravo je prva ruka završena maltene mesec ili dva pre nego što je krenulo sve. U martu, pre koliko sad, već 2 godine, ali tako. S tim što se rad na njoj nastavio, to kažem, prva ruka, tu je bilo još ruku, ali ideja. Inicijalna kapisla za roman je bila novela koju sam napisao
tek je ona napisana, ona je napisana možda čak, čini mi se, 2018. da je u pitanju, koja sadrži osnovne ideje koje se mogu videti u romanu. Naravno, te ideje su ekspandirane i pojavile su se i neke druge koje postoje u romanu, ne postoje u noveli, ali zapravo nema direktne veze između pandemije i romana. Koja je tvoja prva reakcija bila kad je, znači, u jeku rada na romanu se tako nešto desi u stvarnosti? Pa da. Je to pobrkalo? Pa, jeste donekle, zato što se čovek u trenutku kada se sve ovo je krenulo da se dešava, delovalo je neverovatno, i čovek se u tom trenutku je neizbežno bilo da se čovek zapita kako uopšte postaviti bilo kakvu radnju u budućnost, kada budućnost je toliko nepredvidljiva da ti ne možeš nikako da predvidiš, da predosjetiš nešto kao što je ova pandemija. Ali brzo sam se oslobodio toga zato što, mislim, književnost ne imitira život na taj način. Naravno da će zauvek moći da se bilo koja radnja, bilo kog književnog dela smesti u sutra. Mislim, ono što ja najviše volim da čitam, verovatno možda i da pišem, jeste da radnju smestim u neodređenu blisku budućnost. Jer kad pripovedamo, mi zapravo se uvek osvrćemo i gledamo korak unazad. Jeli, prirodno glagolsko vreme za pripovedanje je prošlo vreme. Znači, čak i kad želimo da pripovedamo o sadašnjosti, to je zapravo osvrtanje na nešto što se već desilo. Mi pričamo o događajima koji su se dogodili, najčešće. Možda je onda bio način da pričamo o onome što se dešava sad, taj da se istupi korak napred, pa opet osvrne. I onda se zapravo osvrćeš kao onome što je ovo sada. Ta bliska, neodređena budućnost u uzvišenosti može bude sutra, može bude za 20 godina, nisam je definisao, ali ona se ne razlikuje previše od onoga što je sada, zapravo na neki način je samo ekstremizovana. Ali to je nekako i zaočekivati, jer svaki sledeći dan je takav. Jeli, budućnost i ona najbliža budućnost, a to je sutrašnja, možemo očekivati zapravo samo da bude ekstremnija u odnosu na ovo što je danas. Ako razmišljamo na taj način i smestimo radnju u blisku, neodređenu budućnost, jedino što meni zvuči logično je da samo pojačamo ovo što je sada prisutno, ne mora mnogo, da bi dobili malo izmeštenu poziciju iz koje možemo možda drugačije analizirati ovo što je sada aktualno. Meni, dok sam čitao ovu knjigu, moj osjećaj je bio kao da je čitam ujutro, a da se radnja dešava uveče. Od večeras da je radnja. Ne čak ni od sutra, nego od večeras. Toliko je... Sad, važno je napomenuti, ja se malo šalim kad pitam za pandemiju. Pandemija u ovoj knjizi kao takve nema, ali je duh knjige i onoga što se dešava i ta nekakva premiranja i lomovi na ličnim planovima i na globalnim planovima jako slično je. Znači, ti si praktično osetio duh vremena u trenutku kada to nije bilo lako. Jedna od stvari koja brka stvarnost u tvojoj knjizi je taj takozvani kindred aplikacija koja ti pomaže da pronađeš svoju srodnu dušu, i to 100% poklapanje. Da. Znači, nedvosmisleno, vi ste to, vi ste jedno praktično. I to sad dovodi do raznoraznih problema kada za sobom povlači posledice. Ja sam se na momente, čitajući o kindredu u tvojoj knjizi, pitao, čekaj, zar ovo već ne postoji? I onda bih se setio da naravno da ne postoji, zato što bi to napravilo i kod nas isto toliko burnu reakciju i dovelo do nekih posledica koje je posle teško zalečiti na neki način. Kako si došao do kindreda? Šta za tebe predstavlja kindred u ovoj knjizi? Pa, donekle se to nadovezuje na priču koju smo pričali do sada. Nekako imam utisak kao oni psihološki testovi u kojima ispitaniku pokažu krug koji nije dovršen, pa ga onda nakon mjesec dana pitaju da li se seća šta su mu pokazali, pa on kaže da, pokazali ste mi krug, dovršen krug. Znači, on ga u glavi svojoj, njegovo sećanje ga zavara i on se seća da je to bio kompletan krug. Na isti način sam razmišljao o tehnologiji, o tome šta nama znači tehnologija i u kom trenutku se ona nalazi u sadašnjosti, i imam utisak da je bilo potrebno samo da dovršim taj krug. Potpuno smo zavisni od tehnologije,
mnogo se priča o tehnologiji, ona je prožela svakodnevni život na svakom nivou. I zašto onda ne otići samo mali korak dalje, koji će se možda u tom obliku u nekom trenutku desiti, možda i neće, desit će se nešto drugo, što ćemo moći da uporedimo sa Kindredom. Ali je činjenica da stvari i u tom pogledu idu naprijed i postaju sve ekstremnije i radikalnije. Tako da zašto ne zamisliti aplikaciju koja potpuno rešava, na izgled, potpuno rešava jedno životno pitanje. U ovom slučaju pitanje pronalaženja ljubavnog ili životnog partnera, koje je jedno od ključnih životnih pitanja. Tehnologija, tako je, ja bar vidim, uvek služi tome da neke stvari pojednostavi, jeli, da život učini lakšim, možda i potpunijim na neki način. Tako da to jeste naučno fantastična ideja, ali mislim da je vrlo vezana za stvarnost u kojoj živimo. Dakle, na neki način čovjek bi čak mogao da kaže da dolazi do fetišizacije tehnologije u tvojoj knjizi, a ja sad kad sam je prvi put ovako video u ovom fizičkom obliku, vidim da epigraf kojim otvara knjigu je od Ballarda. Je li tako? To slučajno? Pa nije slučajno, naravno. Mislim, ta njegova rečenica koja je zapravo slavna, on ju je ispisao i u svojoj prozi i u svojim neproznim tekstovima. Ima veze sa... Meni je savršeno legla za nešto što je u knjizi ovoj zapravo opozicija fetišizaciji tehnologije. U knjizi može se reći da delimično reakcija ljudi na Kindred i novotariju tehnološku jeste obožavanje toga. S druge strane, pojavljuje se jako otpor. Ljudi se okreću ka unutra i ka sebi, ka unutrašnjem prostoru, zanemarujući ili stvarajući čak i averziju prema spoljnom prostoru, zato što ih ona neki način ugrožava. Jer šta ako ti Kindred ne nađe savršenog para? Jeli, to nije zagarantovano. To bi onda fundamentalno ugrozilo tvoj način života, tvoje postojanje. Tako da postoji protivteža fetišizaciji, a to je okretanje potpuno od tehnologije. I jedno i drugo, čini mi se da u romanu ima svoj glas. Tako da Ballardovo suprotstavljanje unutrašnjeg prostora spoljnom prostoru ima veze sa tim, s tim što Ballard mudro tvrdi da jedno bez drugoga ne može da postoji. Jeli? Kod njega je akcenat na tome da unutrašnji prostor gradi spoljni prostor. U uzvišenosti se to ne mora shvatiti bukvalno na taj način, ali je činjenica da veza između njih postoji, ne samo da postoji, nego da zapravo nemoguće je da ne postoji. Da nema te veze, ne bi postojalo ni jedno ni drugo, verovatno. Tako da, roman, čini mi se, posmatra odnos između čovjeka i tehnološkog izuma kojim svi barataju iz makar dva ugla, ako ne i više. Čini mi se da se pojavljuje i treći, ali to bi već bilo preterano ulaženje u radnju knjige. U sobstvenu knjigu, ne znam, što nema. Ne, šalim se. Još jedan bitan aspekt, a ima ih nekoliko ove knjige, ja sad pokušavam sa raznih strana da joj pristupim i da nekako dočaram ljudima šta ih očekuje kada uzmu ovu knjigu u ruke, a da ne otkrivamo previše, nego čisto da nekako mogu da opipaju šta ih sve tu čeka. Znači, ovo je jedan aspekt. Drugi aspekt, uz svo ono osjećanje da će nekakav smak sveta ili da smo u uvodu za smak sveta, osjećaj koji nas prati praktično u stvarnosti skoro svaki dan, je prilično jak u ovoj knjizi. I onda uz sve to takođe stižu elementi na koje ne možemo da ukažemo prstom onako da si ti sad prekopirao direktno iz stvarnosti, ali se uklapa u ovu našu stvarnost, a to je to sunčevo pleme koje se pojavljuje u knjizi, koje deluje kao nekakav sveobuhvatni predstavnik onoga što bih ja nazvao nekakvom sektaškom misli koja je kultovska. I nekako fundamentalizmi na organizovanom nivou su se, meni se čini, pojačali nego u odnosu na neki prethodni period. Da li je sunčevo pleme odraz toga? Pa da, sunčevo pleme zapravo ima veze sa ovim što smo malo prepomenjali, sa reakcijom na svet. Sa jednom vrstom reakcije na današnji tehnološki svet. Ali možda i ne samo to. Gubljenje kompasa jeste individualno i kolektivno jeste
odlika današnjice. Možda više nego ikad pre. Čini mi se da sam u romanu, makar sam pokušao da pokrijem i jedno i drugo. Protagonistkinja gubi kompas u okviru svoje porodice, u okviru svog najbližeg okruženja. Sa druge strane, suočena sa svetskim događajima, gubi kompas kao i svi drugi. Na različite načine se to dešava. Njen je jedan od tih načina, ali i čini mi se da je i tu veza između onoga što nam se svakodnevno dešava i toga što je opisano u romanu. Nemoguće je sagledati te stvari. I to dovodi čovjeka do bezizlazne situacije, a ljudi u bezizlaznoj situaciji su veoma lako obradivi od strane upravo toga što ti pominješ, a to su kultovi, sekte. Organizovana manipulacija. U romanu tu zapravo nema te maligne note kada je u pitanju Sunčevo pleme. Može se reći da je to samo jedna zastranela grupa ili grupa koja fura neki svoj fazon koji je odraz vremena i vjerojatno ni u jednom drugom vremenu ne bi postali u takvom obliku. Ironija svega toga je što se i oni na neki način oslanjaju na tehnologiju, iako ovaj, možda ne prihvataju Kindred onako kako ga prihvataju drugi. Ali zapravo je meni bila ideja, postoji lična priča protagonistkinje koja ima veze sa tim sunčevim plemenom i koja možda i nema toliko veze sa ovim krupnim svjetskim dešavanjima, nego sa njenom porodičnom ličnom pričom, tako da ona biva upletena u ono što radi to sunčevo pleme. I jedna od ideje romana jeste da se priča malog čovjeka, običnog čovjeka, njegova lična potresna priča nekako poveže sa krupnom pozadinom velikih svjetskih događaja. Jer od uvek me privlačilo i da čitam i da pišem takve stvari. Mislim, ako ništa drugo uzbudljiva je ta pomisao, jeli, da ti proživljavaš svoju malu sudbinu dok iza tebe nekakav ogroman plimski talas preti da promeni stvarnost dramatično i drastično. Da, meni se tu dopalo, ja se tačno sećam kada si ti prvi put, kad se kod tebe prvi put i rodila ideja, mislim da su nas zvali za nekakvu antologiju o smaku sveta, da smak sveta svi razmišljaju o specijalnim efektima i o budžetu od 200 miliona dolara i kako da digneš ovu našu baksuznu planetu Zemlju u vazduh, a zapravo je za nekoga smak sveta na ličnom planu nešto što mu se dešava u četiri zida njegove sobe. Da. To može da bude jednako razoran smak sveta kao ovaj veliki o kome pričamo. I izgleda da si se ti nadovezivao na tu ideju, jer prateći lične sudbine likova u ovoj knjizi mi zapravo u svakom trenutku osjećamo koliko njih pritiska na krupnom planu ono što se dešava. Da, njihove individualne sudbine možemo da kažemo da su univerzalne. Problemi s kojima se suočavaju u okviru porodice ili svog društva su problemi koji su postojali realno do sada kroz istoriju. S te strane, knjiga može se dešava pre 200 godina, ali ono što je vezuje za sadašnji trenutak je ta krupna slika i veliki problem sa kojim se suočavaju, jeli, ta grandiozna pozadina, ako mogu tako da kažem, na kojoj se cijela radnja odvija. Da. Sećam se, dakle, ono što je isto bitno napomenuti, mimo tog osjećaja koji stvara roman, da se to sve dešava večeras ili sutra ili za nedelju dana i da postoji taj neki element začutnosti i sveta koji se menja. S druge strane, sidro koje nas vezuje za našu stvarnost u detaljima postoji. Ljudi će prepoznati toponime, situacije, društvene. Sjećam se u večeri kada je goreo tržni centar kineski u bloku 70, da sam te nazvao da ti kažem odeti scenografije romana. Dobro je, nije ceo izgoreo. Da, da. To bi bilo loše, ali da. Dakle, to su ovi elementi o kojima pričam kada kažem glavnotokovski i mainstream. U svakom trenutku mi prepoznajemo stvarnost romana kao našu stvarnost, a ona ima te dodate elemente za koje bih ja rekao da klica postoji u ovoj našoj stvarnosti, a da li će otići u tom pravcu, to ćemo da vidimo. Da, pa to je taj odmak koji uvek želim da napravim, da bih ispričao nešto o ovome što je sad.
I još nekoliko elemenata, ne znam da li uopšte zalazimo u pitanje, to je ovo što si pominjao, lična priča glavne junakinje. Ova knjiga između ostalo govori i o književnosti. Znači, ona ima naznačene pasaže u formi pisca legendarnog, kultnog u našoj zemlji, o kome svi pričaju, koga svi obožavaju i o koga su neki ljudi toliko ozbiljno shvatili da je iz tog ozbiljnog shvatanja izrodio kult. Da li će se ljudi igrati toga da pogađaju na koga si pisac mislio, ko ti je bio model? Da li je to bitno uopšte za ovo? Mislim da nije bitno, mislim da mogu to da rade. Ja mislim da nisam išao u suviše veliki detalj i više mi je bitan bio fenomen takvog nečega nego što sam udarao konkretno na ličnost. I bilo je bitno za samu priču, reći o ocu junakinje, koji je veoma bitan za ono kako ona doživljava svoju stvarnost. Tako da, kako bih rekao, to možda može da bude zabava individualna, ali mislim da bi to odvelo čitaoca možda i na pogrešnu stranu da se bavi time, ili to može samo biti jedna od stvari kojima on može da se zanima dok čita knjigu ili nakon čitanja. Pokazuje nam da sečemo. Da, da. I onda za kraj, da li si ti optimista ili pesimista? Kao čovek, a onda kao pisac. Čovječe, najteže pitanje uvek mora da bude na kraju. Otko znam, to je sad. Možda sam čak veći optimista u pisanju. Da li ima u sav taj mrak i neprijatnosti, da li ima optimistično? A mora da ima, bilo bi besmisleno ne uneti makar malo. I mislim da toga u knjizi na kraju krajeva i ima, iako ne mogu da kažem da je preterano veselo. Aha, dobro. Znači, podela je takva, pesimista si privatno, a u knjigama si optimista. Da, nećemo baš ići u ekstreme. Dobro. Pa dobro, to nije loš način da se završi ovaj razgovor. Nadam se da vam je prijelo i da ste malo nešto saznali o knjizi koju biste mogli da isprobate u nekoj bliskoj budućnosti.